Dešta ljudi, danas ćemo ja i moj brat igrati, snimati Omegle. Ljudi moji, krećemo. I krećemo i odemo da vidimo da li ima nekog ovdje na Omeglu ili... Može, ajmo. Ajde tražit ćemo Muđu, najpoznatijeg. YouTubera? Da. Ljudi, nešto mi je ovo... Malo, imam virusa pa zato hoću. Izvinite me malo na pameti. Ako nešto zakoči, izvinite, molim vas, to je zbog virusa. Ne moraš, na video. Pa da krenemo, ako nas neko prekine, izvinite, to je... Danas mi je slava, pa zato. Šta sam gledao? Alo, Ejlo, dobro? tu? Ne, ovo. Dobro? I krećemo. Ovo smo mi. No, prvo je... Vidimo tamo još telefon. Aha. Vidi. Ne. Zatvorila? I nema ljudi nikog, zbog virusa ne mogu nikog da nađem, pa tako da... Ajmo vidjeti dalje. Nema... Dobro. Tu je. Možeš to točno? Koji je to? Može. Može. A ti? Može. Koju očiš uroša? Šuti, ne deri se. Čokomoko. A ti Rožo? Ima Čokomoko, Bingo i neka treća. Sarati. Hoćeš od sve tri? Ova... Bingo. Bingo, a Čokomoko neće? Neće. Dobro, malo pomeri se. Uroša? Čokomoko. A ti Bingo biš? Da. Izvinite ljudi, ovo malo zbog pometnje. Sada ću da uploadam ovaj klip. Pa zbog toga snimat ćemo drugi ubrzo. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!